osjećaj za tu životinju, da li će da je daš ili neće da je daš. Danas ideš da je obiđeš. Ona je vezana, a čovjek može da traži. Ima moć govora, a životinje nema i moć govora. I u tome se razlikuje čovjek od životinje. A čovjeku možeš da pružiš i daš mu slobodu i on će da te povredi. Ti mu daš 100 puta, 1 put, ako mu ne daš, ti si govno, ti si stoka, ti si ološ, ti si klošar, ti si debil, ti si... Zumeš? I treba sve da to naučiš nešto, jebote. Ja ne razumem tebe. Da shvatiš nešto. Mogu ja te suportiti, Saško, kako hoćeš, ona kaže, mogu ja tebe. Ja kažem... Dok sam tu, iskoristi me u pičku materiju. Da učiš malo. Ako već nisi mogla u kući, sve sam to pričala u kući, neka sam ožvalavila, dobro se sećaš.